paljena. Evo ti kaj pare, ovo ono, znači, to odradiš i sova večeras neću niđe. Dobro. Hajde otići. Pore su, no. Jer je meni ovaj dao 2000 maraka samo za prevoz i meni stoja na kahvu. Na kahvu ide u pađa. Je bilo, no, sobili se pare. Opet je isto crna košlja, cipela isto, ja, znači... Utom si došao. Tu sam i došao, ja se ne skidam nikak, znači, ja ću biti ko Srbi. I ja dolazim, Boga mi, tam Jovičić, kuća, naroda je li, neki, a oni samo fataju te jake, znači, člimbenike u Sarajevu gdje para. Šta ćemo na fukara što ne plat, nema kredit da te ne zove da si umro, kamo da ukopa oca. Pitanje ko ima, viče ima sina, ima kaj sina bio u Americi, ima šćer, isto kaj bogata, znači, svi su. Prostrije reći. Ja. Ja. I... dolazim ja pred kuću, šta sad reći? Slušaj, ja ne znam sad srpski običaj, šta ću ja sad reći? Ti tek počeo raditi. A u mene je na vratu nešto ko Ljiljan. I ono je naš kakav Ljiljan, isto krst. I on, slušaj, ja sam mislio da oni znaju da sam ja Ramiz. I da ja dolazim povodom toga. A to je već 90. godina, već se kuha u Sarajevu, 91. konju se gor, već mati. Sad ću vam gledati kako je ispao. Dolazim ja i u vam ide sin plače. Rekao, zar umrije Pavle? Ne znam što ću reći. Rekao, zar umrije Pavle, kaj? Mjesto ti znao mog tatu, rekao, ja rani do Boga bio. Kad čovjek onda zaječa, oj majko, evo čovjeka koji ga je znao. Jer to je kaj škrtica bio, neko se s njim nije družio. Pričaj mi o tati. Šta ću sad reći? Nasu meni, šta piješ štok? Štok ide, mezeta je, znači, devijem ja, pogledan sam ja. Rekao, slušaj nešto da te odmah rekne, neću krit. Rekao, otac je bio jeben ti, kaj jest. Znam. Znam po tome da sam ja rao. Rekao, jebene ti, nemaš mu goditi. Ali te je potajno volio. Kaj jest? Oćeno te od kuće, kaj jest? To sam saznao, no. Ja beko sad izmišljam. Ali mi je kaj sve ostaje u testamentu. Rekao, vidiš, da je štjeo te napravi čovjeko. Oj, brate, kad se stane ljubit, oj. Isto mi to pričamo, dolazi pop, znači kandilo, Zveka stoji po obašči, zadnji se sve. On je pijan, naš fata ime je naš, ali on je pijan ko muše naš, on već je on u krsti očima, znaš. I sad, Gospodin pomiluj, znači Zveka stoji i rekao pomiluj ljudi, ide. Sad bi ja s njim se napio tu, vidim ja dobar čovjek, no. Mislim, dobar čovjek. I igrom slučaja svatovina, iđoše naši muslimanski svatovi. Tek su se tad pojavile, mislim, mi smo tražili čepa. Ide jugoslovenska zastava na nekim kolima, ali na nekim ide i ona zelena arapska slova. Znaš, što će ti to? Mislim, to je traženje čepa. Isto rozdakaj, umrite mater vam jebe! I sad to. Isko. Jebe nam kaj srpsko mater. Šutim ja, oborio glavu, sad ja kontam, ljudi znaju ko sam ja, a vidi sad sranja. Ja. Jebe vam kaj kandilo imate. Jebe vam kaj popa, ovo da isko. A podveći. Ovo je, svi šute. Jebe vam kaj, gdje imate šta? I ja ustano rekao, jebe vam balinsku materu pitku, ja vam jasno. Ja vam jasno. Bela mate, kuzmem, to ba sve će spoditi. Marš! Sad je krivo. Jebu ljudi nisu lao, rekao. Ljudi, tišina je pol sata u bašči. Isto popka je. Vidite kaj junaka srpskog. Jebe ljudima mater u facu, a vi šupci, mrš jebe vam mater u pičku, be vam bre mater vam jebe. Vidi, kako se sine zove neko Rašo? Rale, skače da se bori s njima. Sviđo kaj je Rale. Ja sam Rašo, ja se ne bojim.
Jer ja već štok deli, znači nazvan. Rekao, hajmo za njima materi, nećemo sine ići za njima, dohaka će oni, pobićemo mi njih, sve je spremno. U dure, sad je problem. Sad neće on s njima da ide nikog s ovima, sad će i krst se ubaci u moja kola, znači krst je dovde došao, znači samo glavu. I kandilo sve u mojim kolima i pop, znači u nas su kola izvrho, znači čovjek je ko Tomo Papac, Kaže, mi ćemo pa ova njih jebat, rekao, jebi ih tam, šta ja znam, samo da je obavim evu turicu i... Joj, jebe, vidim ja, joj, gotovo je sad sam zasro viči da si njihovi gotovo je. Dozvio na pale, znači, vidiš omen, ti si sad tu Bog, znači, svi gledaju te neku kralja, ti ćeš biti vojvoda, vojvoda ćeš ti biti, znači, ja ti kažem. Da ti nisi Aliju zarobio. Kaže, ti ćeš to i... dadoše meni jedno 4 pakla svijeća. Svijeće Marka bilo restrikcije u Sarajevu, ja sam već opio 2. To je sigurno, to je sigurno. Odguna u grade. 100 maraka tad. Onda je gledao direktor, vidio one svijeće kao. A hoće sigurno gledati. I hajde s prijateljima još prijateljima udati. I ja sam vidim ja svijeća je potanko tam gori u crkvi. Prilikom sad vraćanja, oni viču za pokoj duši, donesoše kanister rakije, Bog se mazao, pop ljudi. I ko mene stoji, znači ja sam Bruce Lee zadnji sad. Kanister rakije i pop ljudi, čašica je kojeva troduplo, ima ručkica i ovdje šljive 2 nasipane. Znači to je dupla rakija o sviju. Znači pop X i viče gdje je odim za odušnicu. Ja eksiram jedno 3 zaredom. I 4. ljeva po košulji. Znači ne možeš više ufatiti da se to... Ja sam terapijan. Kad su izašli iz crkve, hoćemo na groblje, rekao, za ga nećemo nositi. Ja sam pomiješao i obično. Ja samo da kajem, pa gdje je pop jebo vas, ljebimo. Još oni... Odnesu od njegov, bo ja sam dosta pukao, ne znam gdje sam. Pri povratku budio mene viče, hoćemo dobu, ja što ćemo. Znači, kroz semafor idete, kroz crveno, spiska svojih kola, ja ide s popom i mi smo Bog ovdje u Sarajevu. Pretkuću ljudi, sofra je ko u nas kad je mevlu. Znači, nema pita. Kako mevlu, svadba? Svadba, pardon. Znači, nema pita, sve je to složeno. Napio se ja dara, znači, daje se gazdi. Jedno 800 maraka, a meni se daje 400 maraka, meni lično, znači, tebka isto si ti, Cvijet i daj nam broj telefona da te zovemo, imat ćemo nekih igara kasnije. Eko, uvijek sam nazad spreman za to. I tako da je to prošlo, kasnije ide muzika, sofra, nož, odakle si sile, pjevanje. I tu me je tetka iščupala, Mislim da je kvalitetna priča. 33 minute. Ajde, gotovo.